Samo kurajte špit, to je lijek. To što je zare, pa. A, jako lijepo i lijepo je ovdje izaći i češće puta ja dolazim sa unučadima ovdje i ljeti, a zimi pogotovo. Pretežno sam svake sedmice ovdje sa unučadima. Sankam se ja i unučad, evo tu su im i sanke, a gore su kod nene izašle, najviše im nana izvukla sanke. Pa povoljna je, sve ovdje jako lijepo. Pa za djecu je prelijepo, nije da je lijepo, već prelijepo. Pa redovno dolazim na planinu. Dolazim s dedom i nanom. Ne znam skijat, ali se dobro sankam. Sviđam se puno. Dobro mi se, sviđam se jako dobro. Pokušali smo da napravimo tamo našu kuću, ali onda nam se nekom je pokvario, pa smo onda pomogli nekim dječačima da napravimo ovu kuću. I onda oni su odšli i onda smo mi nastali da pravimo nešto, ovu kuću našu. Volim se snijeg svakako, ali kad pada noga, kad bude nova godina, svakako to ja volim. Došla sam sa momkom i došli smo da igramo, da se družimo, da slušamo bendove koji sviraju. Pa super je, s obzirom da je jako hladno i da je stvarno super je opet atmosfera. Mislim, evo sad je pauza i valjda će biti opet sad kad krene bend. Pa s obzirom na obaveze pokušavam vikendom da dođem, da koliko mogu da uskladim sa svojim obavezama. Davno dolazim, već 2 godine, 3, jest.